Ćao, Boris. Danas ću ti pokažem kako sam napravio plan ishrane za mišićnu masu u 10 minuta. Nadam se da će zapravo biti 10 minuta video, tako da potrudit ću se. Ako ne znaš ko sam, zove se Stefan i pomažem preduzetnicima da postignu vrhunski izgled i zdravlje. I pomagao sam raznim poznanicima i prijateljima, trenutno imam par klijenata i pomažem da urade upravo ovo što ću ti sada objasniti. Pogledat ćemo zašto trebaš napraviti plan ishrane i da li ishrana zapravo bitnija od treninga. Onda ćemo pogledati koje će ti biti oružje i strategija za ovaj plan. Kao prvo, ishrana moraš shvatiti da je bitnija od treninga. Ima debata o tome na internetu sad da li je bitnija ishrana ili trening, ali činjenica je da ako se ne fokusiraš samo na izgled, da, ok, ako samo želiš da izgledaš fino, trening je verovatno bitniji od ishrane. Ali ako zapravo želiš da budeš dobra osoba i želiš da budeš zdrav i da imaš energije i da ne budeš bolestan i da izgledaš dobro, ishrana je 100% bitnija od treninga i zato se zapravo fokusiramo na plan ishrane, a ne na plan treninga. Sada, zašto trebaš imati plan ishrane, a ne, većina ljudi je u fazonu, da, znam otprilike šta jedem, znaš, nemam plan, ne treba meni plan, to je previše striktno, a činjenica je da nemaš pojma šta jedeš. 90% ljudi nema predstavu o tome šta jede, ne može da kontroliše to zato što ne obraća pažnju ka tome, znaš. Ovde pojedeš nešto sad danas, nisi za ručak stigao ovo, nego si ovo ipak uzeo, večeru si otišao negdje si pojeo nešto, na kraju dana nutrijenti su onako u kanti, razumeš, ništa nisi uspeo, nisi imao dovoljno proteina, nisi imao dovoljno omega-3 masti, testosteron će ti se smanjiti, mislim, razumeš, sad preuveličavam sve, ali činjenica je da ako ne pratiš i ako nemaš plan kako šta radiš, nećeš uspeti. I to je isto kao na primjer kada vojska ide u rat i sada kad šalješ vojsku da ide u borbu, kad nemaš plan ishrane i ne znaš šta konzumiraš, to je kao da pošalješ vojsku u rat i ne daš im nikakvo oružje i kažeš im samo idite u to mesto, tu će biti neprijatelji. I to je to. Bez strategije, bez oružja, bez ičega, oni gologuzi tamo idu i traže, sklapaju, naravno, možda će oni sklopiti neko oružje od drveća ili nešto, kamenja i uspeti da pobede nekako rat, ali šanse su protiv njih, razumeš, oni su u slabijem stanju tu, nisu u prednosti. I to je zapravo primjer kad nemaš plan ishrane, razumeš? A kad imaš plan ishrane i znaš tačno šta treba da jedeš, koliko da jedeš, to je kao da si vojsku poslao u rat sa najnovijim oružjem i dao si im tačnu strategiju kako će napasti neprijatelja, gde će biti, u koliko sati, ko će biti na kom delu, koje su grupe napravljene, sve je isplanirano i oni su sada u prednosti i vrlo verovatno će pobediti, okej? Okay? Zato je ishrana bitnija od treninga i plan ishrane je jako bitan. Iako se ti ne pridržavaš njega 100%, moraš imati neki blueprint koji ćeš svaki dan gledati i ka čemu ćeš se ugledati, okej? Ista stvar, kad šalješ vojsku, daćeš im oružje, plan, pobeđuju. Ista stvar, trebaju ti za ishranu i plan ishrane da bi uspeo, treba ti namirnice koje ćeš jesti i kako ćeš rasporediti te namirnice i uspećeš da izgledaš bolje, da se osjećaš bolje. Znači, treba ti šta da jedeš i kad i koliko da to jedeš, okej? Sad ćemo zapravo pogledati, znači, prvo namirnice i onda ćemo pogledati raspored tih obroka, okej? Oružje, to je namirnice. Sad ću ti izlistati sve namirnice koje su ti potrebne kako bi napravio dobar plan ishrane. Fokusirat ćemo se znači ja ću ti dati grupe namirnica i ti za svaku grupu namirnica napiši jednu ili dve namirnice koje voliš da jedeš, znači sviđa ti se njihov ukus, odgovaraju ti cilju, to jest imaju puno proteina, masti, vitamina, minerala i cena koliko u kojem budžetu god si ti, ili tako, koliko god cena ti odgovara, brini i o tome. Tako da, počet ćemo s mesom, meso definitivno, verovatno si očekivao da ovo bude broj jedan stvar, najbitnija stvar kad gradiš masu, proteini, vitamine, minerali, masti, da ne pričam, meso je definitivno najbitnija stvar, da li je bio na definiciji ili na masi, ali većinu kalorija ćemo dobijati iz mesa i pogotovo iz crvenog mesa, zato što ono ima više nutrijenata od piletine i svinjetine. Znači, crveno i ostalo meso šta ja volim i šta odgovara mom cilju, to jest treba nam puno kalorija, jel tako? Znači, ukus, cilj i cena gledamo. Ukus, šta voliš da jedeš, cilj šta ima puno kalorija i puno nutrijenata i cena. Za mene će to biti mleveno juneće meso, juneći pauflek od crvenog mesa. Juneći pauflek je kao slanina, ali na govedu, a ne na svinji. Ima više nutrijenata i kvalitetnije meso. A od ostalog mesa volim
pileći bata karabata, kislaninu, svinjsku, masni komade mesa, odgovara cilju, ukusno. Tako da, to što se tiče mesa. Sad ćemo samo listati namirnice, nemoj da se brineš još o rasporedu, sad samo gledamo koje namirnice želiš i voliš da jedeš. Od jaja i masti, da, jaja volim da jedem normalno kokošija jaja, mast ću koristiti svinjsku, možeš koristiti puter, nemam pojma, maslinovo ulje, šta god. Zapiši samo šta želiš i voliš da jedeš. Dalje imamo iznutrice, to jest organe i mlečne proizvode. Također od iznutrica volim juneću jetru da jedem s vremena na vreme. Ako ti juneća jetra previše teška, možeš koristiti piliću jetru i srce, to je onako lakše, ali dalje ima puno jako puno nutrijenata. Dalje mlečni proizvodi, volim sirovo kozje mleko i sirovo kozje sir, obožavam. Zašto sirovo? Zato što obično mleko i mlečni proizvodi iz prodavnice su pasterizovani i kvalitet tog mlečnog proizvoda je lošiji zato što se ubijaju enzimi koji se služe da se svari to mleko i zato te verovatno protera to mleko ili jogurt ako ga previše popiješ. Tako da za mene će biti ovi mlečni proizvodi. I završavamo sa ove četiri grupe namirnica. To će za mene biti sup od junećih kostiju, od voća, banane i urme, med ću jesti i recimo da jedem pirinač od žitarica. E sad, ove namirnice su neki miks primalne ishrane i standardne ishrane. Znači nije sve, izbacili bi ovdje pirinač i možda još neke stvari ako bi išli na baš primalnu ishranu, ali evo čisto kao neki primjer koji je bliži nekoj normalnoj ishrani da ti dam, da ga imaš. Znači, skontali smo koje namirnice voliš i želiš da jedeš. To je bitno da napišeš sebi listu od ovih grupa namirnica koje tačno namirnice voliš i želiš da jedeš. Okay? I znaš da spremaš možda i voliš da spremaš i lako ti spremiti. Zato ja mleveno juneće jedem jako puno, zato što mi je lako spremiti, brzo se sprema, jeftino je, prepuno nutrijenata, to mi je broj jedan namirnica. Tako da, sljedeće što treba da znaš, i ako pogledaš bilo koji video o pravljanju plana za ishranu, vjerojatno ćeš vidjeti da su koriste kalorije i meriš koliko proteina, koliko ugljenih hidrata, koliko masti. Evo ovako, moje mišljenje o tome je da to ne trebaš raditi. Ako imaš viška vremena i ako imaš miran um i 2-3 sata da potrošiš, ok, sedi i potroši tu energiju da izračunaš kalorije, proteine i masti i hidrate i vitamine i minerale, ali činjenica je da tijelo ima svoje načine da meri. Naši preci nisu merili kalorije, naravno, i dalje su bili zdravi, izgledali su dobro. Kako su to radili je tako što su, njihovo tijelo je putem gladi i putem izgleda i težine regulisalo to kako se oni, znači njihova ishrana se ocrtavala na njihovu energiju i na njihovu izgled, ok? Tako da to ja radim i to preporučujem ljudima i to sa svojim klijentima radim, moji klijenti ne mere kalorije, nego gledamo težinu. I mislim da je to najbolji plan, jer većina ljudi realno i kad broje kalorije neće dobro izbrojati. 99% nećeš dobro izbrojati, omašit ćeš barem 150-200 kalorija, što ti je upravo ta granica koju moraš da paziš, a to nećeš uspjeti vjerovatno. Tako da što radiš, meriš težinu. Gledat ćemo odokativno koliko ćeš namirnica, tj. Koju ćeš gramažu jesti, i onda ćeš putem težine vidjeti da li jedeš dovoljno. I ako, na primjer, napraviš sve plan ishrane i ostaneš na istoj težini, tako je, znači težina ti se ne menja, svako jutro se meriš i težina se ne menja, znaš da treba da povećaš količinu hrane koju jedeš i tako koriguješ plan ishrane i po tome vidiš da li ideš gore i dole. To je po mojom mišljenju manje stresno i bolje je merilo. Tako da nećemo brojati kalorije, gledat ćemo težinu. Dalje, ovo sam ponovio samo namirnice koje ćemo koristiti u ovom planu ishrane i sad sve što treba da uradimo je da ubacimo te namirnice u odgovarajuće obroke. Imaćemo recimo doručak, ručak, užinu i večeru. I ovo će biti te namirnice. Znači za doručak, iz ovih namirnica koje sam malo pre nabrojao, mislim da doručak su najviše onako prikladne namirnice, jaja, slanina, urme, sirov kozje sir i sirov kozje mleko. Neko vrijeme sam zapravo imao tačno ovaj doručak i baš je dobro. Kao što kažem, sve ove namirnice odgovaraju cilju. Kad radiš ovakav tip ishrane, ne moraš stvarno brojati proteine i hidrate i nutrijente, zato što ćeš definitivno uniti dovoljno proteina, ove namirnice su prepune proteina, većina je životinjskog izvora i zato su pune proteina i minerala koje naše tijelo zapravo može da apsorbuje i bioraspoloživo je. Tako da, ovo je bio neki doručak, sad samo slažemo namirnice, bukvalno kao puzzle, znaš,
Jer tako, da, kao puzzle, znaš, kad igraš puzzle imaš one delove i samo ih sklapaš. I to sad radimo. Znači imaš puno namirnica, te komadiće puzzle i sad ih samo slažemo onu ivicu, razumeš, da vidimo koji će, kako će otprilike izgledati obroci, koje će namirnice biti u obrocima i onda ćemo sljedeći korak posle ovoga da vidimo koliko će toga biti, okej? Ovo je doručak neki koji možeš imati. Recimo za ručak ću jesti mlevenu junaće meso i pirinač. Dobra kombinacija, ono, cool stvar skroz, šta da kažem. Za užinu recimo dve banane ili banane, nećemo još količinu, i za večeru juneći pauflek i supa, to je isto dobra kombinacija. Imamo izvor proteina, imamo i dosta elektrolita iz supe i kalorije supe. Tako da, ovo je recimo neki dobar plan ishrane koji bi ja mogao da pratim, koji sam napravio, evo, ne znam koliko traje video, iskreno nisam pazio sad, a možda 10-15 minuta sam ovo napravio. I sad sve što treba da uradiš je da odokativno odmeriš koliko će ti trebati ovih namirnica da budeš sit. Okay? Znači, gledaš, znaš verovatno sebe i svoje telo, znaš otprilike koliko će ti ovih namirnica trebati da budeš sit, i kad to sve ubaciš, to će izgledati ovako nekako. Okay? Znači, doručak, otprilike 5 jaja, obično kuvam, 100 grama slanine, 3 urme, 50 grama kozijeg sira, 2 decilitra kozijeg mleka, to je jedna čaša, ručak oko 350 grama junećeg mlevenog, 100 grama pirinča, za užinu dve banane i za večeru 350 grama juneći pauflek i 2 decilitra juneće supe od kostiju. Tako da, ovo je neki plan koji je meni sasvim realan i ovo bi bilo možda, sad odokativno, 3000 do 3500, možda 4000 kalorija, znaš. I sad, ako imaš 70 do 75 kila, ovo će ti biti masa, ovo će ti biti tavan, ja verujem, sad nisam računao. Tako da, odmeri odokativno koliko će ti namirnica tih trebati i onda probaj to i onda vidi kako reaguješ, razumeš? Da li si gladan? Ako si gladan, povećaj hranu, razumeš? Cilj nam je ovde izgradnje mišićne mase, tako treba puno kalorija. Gledaj kako ti ide težina, kako ti ide glad, kako ti ide teretana, razumeš? I prema ta tri faktora uvek ćeš regulisati svoju ishranu po količini namirnica, vrsti namirnica, makronutrijenti, sve to dolazi posle kad zapravo napraviš neki osnovni plan ishrane koji se fokusira na životinjske proizvode koji su naši preci jeli prošle 2,5 miliona godina, a ne ove moderne veštačka sranja koje nam prodaju. Također hoću da se pobrinem o temi istih obroka. Ljudi kažu, a brate sad kao napravio si plan ishrane za 10 minuta, a jedan dan se napravio samo. Ja svaku osobu koju znam, koja izgleda dobro i koja je zdrava, jede identičnu hranu svaki dan. Identičnu hranu. I vremenom, uglavnom ljudi koji se žale na to da im je dosadno i da im treba neka varijacija, su zavisni od hrane. Zavisni su od tog šećera i od te soli, od masti, od dopamina koje dolazi iz ishrane i nemaju disciplinu što se toga tiče. Sad ja ne kažem da ja ne uživam u svojoj ishrani, volim svaki put kad izvadim šnicle i kad ispržim onako sveže šnicle da bude onako polusirovo iznutra i kada spremim ogromnu količinu mlevenog pa ga lepo posolim pa kuvana jaja. Ne kažem da ja to ne volim, ja to volim da jedem. Ali većina ljudi, kao što kažem, nema tu disciplinu. Namikli su se da dobiju dopamin iz hrane i da se stimulišu hranom i sad im je teško da zamisle ideju da isti obrok imaju svaki dan. E sada, ja ne kažem da treba odmah da skočiš da imaš jedan isti način ishrane svaki dan, ali shvatiš da vremenom kako sazrevaš, hrana ti postaje gorivo. Kao što u kole stavljaš gorivo kako bi mogao da ide, tako u svoje telo isto stavljaš gorivo koje je hrana. Znači hrana ne služi da dobiješ dopamin i da se zadovoljavaš njom, i da uništavaš svoje zdravlje, nego služi da dobiješ gorivo, da svaki dan imaš energiju, da si zdrav i da imaš snage. Okay? Konkretno što se toga tiče, šta bi još mogao ti kažem, sad razmišljam. Tvoje telo će se vremenom prilagoditi na hranu koju jedeš. I razlog zašto ti trenutno ne možeš da promeniš svoj trenutno način ishrane, imaš osjećaj kao da je previše restriktivno, jeste zato što se tvoje čulo ukusa naviklo na hranu koju jedeš. Naviklo se na puno šećera, puno dopamina i zato je zavisno od te hrane, zato što se naviklo na nju. I činjenica je da kad se prebaciš na neki zdravi plan ishrane, nećete biti problem da jedeš istu hranu svaki dan, zato što ćete svoje
tvoje čulo ukusa će se navići na tu hranu i želeće tu hranu. Tako. Tako da što se tiče toga, to je to. Ovo je plan ishrane koji bi ja vrlo realistično mogao da pratim. Tu bi se možda promijenile neke stvari, vremenom bi se to korigovalo kako mi odgovara i ali ovo je vrlo, vrlo realan plan koji možeš iskoristiti. Ako te zanima kako bi spremio ovu hranu, napravio sam video kako spremam hranu za 7 dana u 20 minuta i to je na ovom kanalu. Postavit ću onako onu kockicu da vidiš, da možeš da klikneš. A ako si preduzetnik koji želi da unapredi svoj izgled i zdravlje, imaš link u prvi u opisu, možda zakažeš konsultaciju sa mnom koja je besplatna. Trenutno tražim još troje ljudi koji ću da mentorišem za jeftino kako bi testirao novi program. I pomoći ću ti da izgledaš telo i snova, poboljšaš zdravlje, dobiješ više energije za posao, trening, devojku, porodicu, prijatelje, bez da meriš kalorije i da trošiš sate u teretani na ove proste i održive načine. To je to. Ćao.